imamo jednu situaciju da ljudi koji su ko zna kad imali nešto sumnjivo u biografiji, dobro, da su oni od nekog odabrani. Da su oni lansiraju u politički život jer ima neka mrlja u njihovoj prošlosti s kojom mogu da ih ucenju. Sad ne znamo da li su to radile naše službe, tajne, inostrane službe, i da su upravo ti grešnici potencijal za velike političke karijere. Ima tu. I tek kad izbije ta afera, onda se oni žale. Jeste. Da su to ugrožavanja ljudskih prava, da, a oni ne znaju da su oni, zahvaljujući tom grehu iz mladosti, i stigli tu gde jesu i postali su potencijalno interesantni za određene stvari. Ima tu velike istine po meni. Kako oni te grešnike angažuju? Pa vi bombardujte, ubijte jednog Srbina, mi ćemo stotinu muslimana. Pa da vidimo smeli međunarodna zajednica ili bilo ko drugi da udari na srpske položaje, može li se tako ponašati sa srpskim narodom? Pa vi bombardujte, ubijte jednog Srbina, mi ćemo stotinu muslimana. Pa da vidimo smeli međunarodna zajednica ili bilo ko drugi da udari na srpske položaje, može li se tako ponašati sa srpskim narodom? Aleksandar Vučić zna da njega može da ugrozi ne toliko neko van napinjačkih redova, koliko i samih redova. Vučić to vrlo dobro zna i zato se okružuje nesposobnjakovićima i poluidiotima, jel? Da bi on onda u tom društvu delovao kao vrhunski političar i intelektualac. Znate, ustaše još uvijek ne mogu da oproste ocu Aleksandra Vučića što je u majčinoj utrobi pobegao od njihove kamere. Ako čitava nauka, čitav svet ima stav o vakcini, vi sad da navodite primjer jednog doktora od milijardu doktora. Od milijardu doktora. To s čime sam posebno ponosan, i to zaista mogu sa ponosom da kažem, u narednih 5 godina zasadit ćemo 1 000 000 stabala. Ima li mesta u Beogradu? Nema. Ima li... Krenem da na infektivnu kliniku da me prime i udari me autobus. Vakcina je civilizacija je spasila, vakcina je spasila civilizaciju. Dakle, ovo je pružena iskonska ruka prijateljstva. Ako se zatvoriti. Evo čak ono što je Churchill rekao, možda ovo nije početak kraja, ovo nije kraj, nije ni početak kraja, ali je kraj početka. Možda ovo nije početak kraja, ovo nije kraj, nije ni početak kraja, ali je kraj početka. Evropski listovi pišu da je Evropska unija doživjela poraz od Srbije i Švajcarske, jer su Srbije i Švajcarske prve na tlu Evrope počele da vakcinišu. Me manda por la noche, a mi mamá no va el agua y por la mañana viene su hijo. Videli smo još 2012. godine kad je vršen pritisak na predsjednika kad se potpisivao Briselski sporazum. Svi su bili pritisci vezani za to da predsjednik potpiše da Kosovo i Metohija bude član Ujedinjenih nacija. Predsjednik je to, iako su svi i saradnici njegovi govorili da to potpiše, da će mu uništiti karijer, ne znam šta, on je to odbio, demonstrativno se bukvalno uvio u tepih tamo u Briselu i na taj način je sačuvao da Kosovo ne bude članica Ujedinjenih nacija. On je to odbio, demonstrativno se bukvalno uvio u tepih tamo u Briselu. A kao što vidite, jedina fotografija s kriminalcima pojavi se kad gospodin Đilo se slika sa Vladom Japancem. Kao što vidite, jedina fotografija s kriminalcima pojavi se kad gospodin Đilo se slika sa Vladom Japancem. Zgrožen sam, zgranut sam. A kao što vidite, jedina fotografija s kriminalcima pojavi se kad gospodin Đilo se slika sa Vladom Japancem. Kao što vidite, jedina fotografija s kriminalcima pojavi se kad gospodin Đilo se slika sa Vladom Japancem.
A kao što vidite, jedina fotografija s kriminalcima pojavi se kad gospodin Đilo se slika sa Vladom Japancem. A kao što vidite, jedina fotografija s kriminalcima pojavi se kad gospodin Đilo se slika sa Vladom Japancem. Ko kažnjava? Ja se bojim Božje, ja se jedino Božje kazne bojim. Čekaj. I zato vodim računa sve što radim, da je da je u skladu sa srpskim nacionalnim interesima. Da li će i tebe stići Božja kazna? Svašta si za ljude govorio. Nikad nisam lagao. Ali kleveto si razne ljude. Koga sam klevetao? Pa razne ljude. Ajde da vidimo jednog samo. Pa šta sve nisi za Đinđića izgovorio? Za Đinđića samo istinu. Pa dobro, a nekad ste bili dobro. Da je bio mafijaški vođa. Ma kakav mafija? Pa nekad u ono disidentsko vreme. Ma kakav mafijaški vođa? Mafijaški vođa. Pa ti si znao više mafijaša nego on. Ja sam možda znao više od njega, ali on je bio njihov. Ti si igrao svima šah, igrao si... Pa sa jednim sam samo igrao šah, sa Čumetom. Koji ti je Marić? A u Šilerovu si išao? U Šilerovu možda sam jednom bio kad su me uvezili kroz neki podzemni prolaz, neku prostoriju kad je bio moj prvi susret s njima, kad sam prešao u njihov džip. Posle više nisam išao tamo, insistirao sam da oni meni dođu u kući. Znaš, ali nikad nisam i Šilerovu nisam igrao šah. Igrao sam sa Čumetom, to cela nacija zna, jer sam se odmah pohvalio da sam uzeo 200 maraka. Kad je bilo veliko 200 maraka. Ali govorilo se da su ti oni finansirali stranku. Eto, samo tvoj prijatelj je lagao kad ga je policija pritisla, kad su ga tukli u policiji i kad sam ga ja pitao što je to lakao, kaže, morao sam nešto da im slažem jer bi me ubili tamo. Jadiša Katić, tvoj prijatelj. Pa dobro, bio je i tvoj prijatelj. Bio je nekada, ali je tvoj ostao i dalje. I posle toga, čak je dobio na vrednosti u tvojim očima. Jeste, ali ja sam htio da vas... Svi koji sarađuju s policijom, dobio naglo vrednost u tvojim očima. Jeste, ali ja sam pokušao da vas pomirim, ti ne pristaješ na to ni pošto... Čak ni uživo. Ni uživo. A gde na naslovnoj strani svojih novina objavio pred moj dolazak iz Haga da mi je žena pobegla sa članom obezbeđenja? Pa dobro, znaš šta... I da nemam gde da se vratim. Pa on je pravio šalu nego. Pa kakve su to šale, bre? Pa dobro, nisu ukusne baš. Nisu ukusne, pa bit će njemu ukusno kad ga setnem jednog dana. Dobro, ali mi dalje... E, znaš kakvog je to ukusa? Dobro, ali mi nudim... Kad ga udariš u nos, usta puna krvi i ukus specifičan. Čekaj, čekaj, čekaj. Ja se bojim Božje... Ja se jedino Božje kazne bojim. I zato vodim računa sve što radim da je u skladu sa moralom, da je u skladu sa srpskim nacionalnim interesima. Da li će i tebe stići Božja kazna? Svašta si za ljude govorio. Nikad nisam lagao. Ali kleveto si razne ljude. Koga sam klevetao? Pa razne ljude. Ajde da vidimo jednog samo. Pa šta sve nisi za Đinđića izgovorio? Za Đinđića samo istinu. Pa dobro, a nekad ste bili dobro. Da je bio mafijaški vođa. Pa ti si znao više mafijaša nego on. Ja sam možda znao više od njega, ali on je bio njihov. Ti si igrao svima šah, igrao si... Pa sa jednim sam samo igrao šah, sa Čumetom. Koji ti je Marić? A u Šilerovu si išao? U Šilerovu možda sam jednom bio kad su me uvezili kroz neki podzemni prolaz, neku prostoriju kad je bio moj prvi susret s njima, kad sam prešao u njihov džip. Posle više nisam išao tamo, insistirao sam da oni meni dođu u kući. Ali govorilo se da su ti oni finansirali stranku. Pričaš, bre, gluposti, Mariću, veseljavaš taj deo izdajničke srpske javnosti. Čekaj, neko misli... Kojima se dodvoravaš, kojima se udvaraš čak, pa kad se neko od njih ovde pojavi, poput Zorane Mihajlović, kažeš, samo ste vas dvoje izrazito prozapadno orijentisani, je li tako? Jadna Srbija s nama dvoje. A ona kaže, ne mogu pred kamerama da ti saopštim šta mislim o tebi, je li tako bilo? Ne znam, nije. Jel ti rekla posle na hodniku? Nisam ja to gledao. A nisi gledao? Nisam, učestvo sam u toj emisiji. A sad... Nisi znao ni šta govoriš. Pa tvoj problem inače što ti često ne znaš ni šta lupetaš. Pa dobro, ali držim distancu prema sebi u emisiji, za razliku od tebe koji... Prema sebi treba najveću distancu da držiš. E sad... Pošto si raspolučena ličnost. Tako, a da... Ako se te dve ličnosti u tebi u jednom trenutku žestoko sukobe, ti si sa gore u tome. Pa čekaj, kako se ti miriš tim da većina Srba smatra sad da sam ja veći Srbin od tebe? Koja to bre većina? Pa evo. Mariću,
A što ti jednom ne pokušaš na jedan ozbiljan način da postaneš duhovit? Pa ja pokušavam kako ume. E, ti, tvoja duhovitost je na, u rangu onog džeparoša iz tramvaja ili džilkoša. A znaš koliko su džeparoši dokle su dogurali? Pa to je, od pa koliko su ljudi duhoviti? Pa normalno, to su ljudi iz naroda koji su svašta prošli. Ili seoskog džilkoša koji misli da je svaka žena u njega zaljubljena? Nisam tako. Nisi. Mi smo došli u situaciju da, nažalost, policija nam se pretvorila u Nandragetu, Koza Nostru. Kriminalizovati ljude iz policije, satanizovati ih, obesmisliti, kao što rekoh, poništiti. Znate li koliko je potrebno rada, profesionalizma? Svi oni slučajevi koji su opterećivali javnost u prethodnom periodu su rešeni. Svi oni slučajevi koji su opterećivali javnost u prethodnom periodu su rešeni. Da li možete da izdvojite neke slučajeve koje nismo uspeli da rešimo? Svi oni slučajevi koji su opterećivali javnost u prethodnom periodu su rešeni. Dakle, da li možete da izdvojite neke slučajeve koje nismo uspeli da rešimo? To je čovek koji je u ovoj 2019. godini dobio medalju španske policije, To je karijerni policajac, Da zlo bude još veće, on dovozi hranu. Dakle, dolazi ispred centralnog zatvora i donosi hranu narkodileru da ne ostane gladan. Kako te nije sramota da hraniš narkodilera? Narkodilera kojeg smo mi uhapsili. To je jedna izuzetna akcija srpske policije. I sada ćete vi da kriminalizujete Gorana Papića i da obesmišljavate taj rad. Da vam kažem, policija je danas stabilna i jaka, ona brine o sigurnosti i bezbednosti svojih građana. Ali, da vam kažem, kada sprovodite neke istrage, koje se i takako tiču Dragana Đilasa, pa onda je, jel, logično da ćete napadati tu policiju i te časne policijske službenike. Mi smo došli u situaciju da, nažalost, policija nam se pretvorila u Nandragetu, Koza Nostru. A Dragan Đilas hrani narkodilera. 2,5 kilograma čistog kokaina. Ta droga na tržištu vredi oko 400.000 eura. Ne smemo da dozvolimo da laž postane istina, ali verujte, cilj je sakriti milijarde. I zato vodite hajku protiv Nebojše Stefanovića i Gorana Papića. Da li je Biljana Popović Ivković ikada prošla bezbednosnu procenu u Ministarstvu unutrašnjih poslova? Zašto ovo kažem? Kažem zbog takođe skandaloznih informacija da je Biljana Popović-Ivković ubačena u MUP kao protočni bojler za informacije između kriminalaca i policije, odnosno kabineta ministra. I to ne kažem ja, to su rekli članovi porodica tih kriminalaca. Da podsjetim, pošto su ovi tekstovi nestajali brzom brzinom sa interneta, ali su neki ljudi ipak uspeli da ih sačuvaju. Citiram. Biljana Popović-Ivković, državna sekretarka policije i najbliža saradnica ministra Nebojše Stefanovića, odavala je tajne iz direkcije MUP i kabineta premijera, šefa surčinske mafije Ljubiši Buhi Čumetu, preko svog supruga Branislava Ivkovića. To je izjava Ivane Tulović, bivše Čumetove supruge, koja je takođe izjavila da su Ivkovići, dakle Biljana i Bane, bili i na njihovoj svadbi kao gosti njenog supruga Ljubiše Buhe Čumeta. Prema pisanju medija, a ja ću vam dokumentovati da to nije samo prema pisanju medija, već da se dotična firma i sama hvali tim poslovima, firma CPM Consulting, Biljaninog supruga, nekako je sinula u poslovanju i u zaradama od kada je Biljana postala državni funkcioner. I kada sve ovo poređate, meni postaje jasno zašto se Biljana kao pijan plota drži vlasti. Zato što ovakvi ljudi, samo dok su na vlasti, bit će na slobodi. Njima je vlast jedini garant
da će ostati na slobodi. Da li sam vas dobro razumio? Vi imate fotografije sa video snimaka srpskog političara koji sada u kampanji iz jednog grada, kako ste rekli, da radi to? Da, da, naravno. Imamo određene fotografije nekog političara koji radi određene stvari sa decom. I poznatog na nacionalnom nivou. Poznatog na nacionalnom nivou, da. I to je sada stvar koja je meni jako važna, ali ponavljam, kao što se sada javljaju žrtve, ovog čoveka, ovog doktora, ja očekujem da mi se jave žrtve i drugih ljudi, drugih moćnih ljudi, pa i političara, da izađu, da dođu i da kažu. Ja im kažem, ja govorim, zaštitit ćemo vas, staću ispred vas, daćemo, radit ćemo sve od sebe. Da, ali ste malo pre, Igore, pitali mene da li bih ja izašla i rekla. Da. Pa dakle, da bi vam došao neko, zar ne mislite da treba da kažete nekom šefu njegovom, ako uopšte taj neko ima šefa, jel? Pa ima šefa, ima da, šefa? Pa svi imamo šefa, jel tako? Dobro, pa ne, pitam vas, dakle, da li ima šefa? Znači, konkretno, najvećem broju političara u našoj zemlji, ja ne verujem. Vi ste došli ovde, rekli nam to što ste rekli, u toku je predizborna kampanja, Srđan, ja treba u ovoj emisiji da ugostimo sve političare koji će učestvovati na izborima i pretpostavljam da ćemo ugostiti i tog čoveka. Dobro. I ćete moći da gledate tu emisiju. I da znate da mi ne znamo o kome je reč, a da pustite da, ne samo mi, sve televizije promovišu politiku tog čoveka za koga vi 99,9% znate šta radi. Dobro. Pa vi ste tog čoveka, i ne samo vi, nego sve televizije sa nacionalnim frekvencijama ste tog čoveka ugošćavali x puta, na stotinu mi, puta. Mi, Srđan, ja. Naravno. Ovde u ovom studiju. Naravno. I sada ćete odjednom biti problem što Igor Jurić sada zna nešto više nego što vi možda znate, pa ste ga ovde ugošćavali. Ja vam kažem da meni nije lako što ga gledam ovde kod vas i da mi jako to teško pada. Zato što je moje dete ubijeno od ruku takvog čoveka. Ali s druge strane mi treba još mnogo toga da uradim, da dokažem da i da ga strpam iza rešetaka. To nije lako. Svi oni slučajevi koji su opterećivali javnost u prethodnom periodu su rešeni. What the fuck? Svi oni slučajevi koji su opterećivali javnost u prethodnom periodu su rešeni. What the fuck? Da li možete da izdvojite neke slučajeve koje nismo uspeli da rešimo? Svi oni slučajevi koji su opterećivali javnost u prethodnom periodu su rešeni. Dakle, da li možete da izdvojite neke slučajeve koje nismo uspeli da rešimo? Mi smo povezali neka lica sa nekim prostorima, neka lica smo povezali sa nekim predmetima, neka lica smo povezali sa drugim licima koje su bile umešane u takva dela, ali kad bih vam rekao ko, gde, šta i kako, ja bih upozorio šta znam. Ja želim da vas obavestim da je nesumnjivo iza onoga što se dogodilo u Sava Mali, što je vrlo neprijatno, i iza toga stoje najviši organi gradske vlasti u Beogradu, i oni će snositi i krivično-pravnu, i prekršajnu, i svaku drugu vrstu odgovornosti. Dakle, svi oni slučajevi koji su opterećivali javnost u prethodnom periodu su rešeni. Dakle, da li možete da izdvojite neke slučajeve koje nismo uspeli da rešimo? Zabranit ćemo ulazak stotinama ljudi u našu zemlju. Nećemo dozvoliti da uopšte uđu u našu zemlju, a onima koji imaju mogućnost jer imaju državljanstvo naše zemlje, sa njima ćemo se posebno oštro obračunati i trudit ćemo se da zajedno, naravno sa tužilaštvom, nađemo način da ti ljudi dobiju zasluženu kaznu. Možda nismo imali dovoljno dokaza da ih sudski procesuiramo, ali hoću da vam kažem da će do nove godine svi ti koji su sa takvom vrstom kriminala na bilo koji način imali kontakt. Svi ti ljudi će do kraja do kraja godine biti veoma jasno počišćeni iz policije. Dakle, svi oni slučajevi koji su opterećivali javnost u prethodnom periodu su rešeni. Dakle, da li možete da izdvojite neke slučajeve koje nismo uspeli da rešimo? Ja molim Igora Jurića da saopšti
Gospodine, te nedelje, molim vas da završite, nisam vas prekidao. Nisam vas prekidao. Da građani Srbije, znači, institucije koje se oni su... Pustite, gospodine Jurića, pa ćete... Jeste plašite da kažem nešto? Ovo je ozbiljna... Jeste plašite da kažem nešto? Ovo je ozbiljna stvar. Jeste plašite da kažem nešto? Gospodine Juriću... Jeste plašite da kažem nešto? Molim vas, ali ja vama verujem. Pa onda me pustite da pričam. Pa ali vi morate da obavestite javnost ko je političar pedofil. Zamislite, to dete pati. Ajde da pustimo. Ko je političar pedofil? Morate nam to reći. Morate to prijaviti institucijama. Ko je političar pedofil? Recite građanima ko je političar pedofil. Treba da kažete. Šta? Ko je političar pedofil? Gospodine Juriću, vi uporno izbegavate. Ja stvarno imam razloga da sumnjam. Da li postoji političar pedofil? Excuse me, miss. Do you think it might be possible to turn that music down so maybe a couple of the boys could talk? Ko je političar pedofil? Ukoliko je neko ugrožen, ukoliko se osjeća nebezbedno, ukoliko je potrebno da ga zaštitimo, postoje institucije čiji je to posao. Ne možete to vi raditi, gospodine Juriću. Hajmo ovako, dakle, da prvo... Pa, znate šta, gospođa, da vam kažem, ne bi ja ni radio da su institucije radile svoj posao kad je moje dete oteto. Da vam sad kažem, ne bi se ja nikad uključio. I kamo lepe sreće da se nisam morao uključivati. I kamo lepe sreće da ste vi inicirali Amber Alert, a ne ja. Koliko je prezakladina? I nikad Igor Jurić o tome ne bi pričao. To je vaš... Upravo, mi ćemo napraviti mnogo bolji sistem. Ne, napravite ga, da ste... Bilo sreće, Igor Juris to ne bi pokretao, nego bi vi, gospođo Biljana Ivković, pokrenuli kao državni sekretar. Dozvolite mi samo da kažem. Ne, neću da vam dozvolim. Zato postoji fondacija Tijana Jurić i zato... Dakle, vi ne verujete institucijama, gospodine Jurić, ne verujete. Ne verujem zato što mi je... Ali vi niste policajac. Ne možete da radite stvari koje ne znate. Zato što mi je dete stradalo zbog loše reakcije policije. Molite se, oboje. Kada je pronašli ubicu? Živo dete. Zato što je bila takva situacija. Takva situacija. Gospodine Juriću, gde ste vi bili tada? Toga danas treba da bude Amber Alert. Gde ste vi bili tada? Ne sam bio tada. Gde ste bili tada? Kako vas ne znam? Ajmo Amber Alert. Kako vas nije sramota? Gledajte, učinili smo sve što smo mogli. Kako vas nije sramota? Učinili smo sve što smo mogli. Sram da vas bude, gospodine. Sram da vas bude. Znači, ovo što se dešava danas u našem društvu je višestruko opasno. Višestruko opasno. Mi se više ne bavimo zakonima. Mi se više ne bavimo pozitivnim stvarima, mi se više ne bavimo dobrom decom koja donose ovu državu medalje iz različitih oblasti, mi se više ne bavimo umetnicima koji daju doprinos našoj kulturi. Mi se samo bavimo kao društvo lažnim vestima, uvredama i pretnjama. Jeste ti ispuda sada do grada? To ti je argument. Pošto se malo tu ispuda i njega je odjeo kebapine vengase. Šta ćemo sada? Štroko! Reci sada, Štroko, lako je tuđu decu vrijeđat, ološ u šmrdljivi onaj. Đukjelo bez obrazna ona. Pozdravljam te. Đukjelo! Sačekat ću te ispred, vidimo. Mrš napolje! Mrš napolje! Marko! Mrš napolje! Mrš napolje, Đukjelo šmrdljivi ona! Mrš napolje! Šta? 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 Nemojte, ljudi. Šta? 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 Znači, ovo što se dešava danas u našem društvu je višestruko opasno. Višestruko opasno. Mi se više ne bavimo zakonima, mi se više ne bavimo pozitivnim stvarima, mi se više ne bavimo dobrom decom koja donose ovu državu medalje iz različitih oblasti. And now Richard Lewis, the chief executive of the club, leads both Roger Federer and Novak Djokovic to the photographers. And these are the pictures that will be on the front and back pages of newspapers around the world. And no doubt after they've been downloaded, they'll be going around the world within seconds. Ja ću ti reći, Miću, da ste I ti, Marko, u pojedinim momentima izražavali I tekako... Evo ga, gađa, stolicom. Mislim da
da je u nekim istragama, posebno u istrazi koje se dešavalo, odnosno uopšte je nije ni bilo, barem u ova dva slučaja vidimo da istrage bilo i da postoje jedno okrivljeno, a u ovom drugom slučaju osumnjičeno lice za počinjenu tešku krađu, ali prostor u beton hali koji je dodeljen Muzeju marginalne umetnosti, gde je bila da bude galerija Muzeja marginalne i naivne umetnosti koji se nalazi u Jagodini. Dakle, tu su konstantno vršene krađe. Poslednja krađa pre nekih godine i po ili dva, ukraden je ogroman lift vrednosti od 15-16 hiljada evra. Nema nikakvih tragova o tome, čak ni tragova obijanja, osim svedočenja čoveka koji je bio zadužen da čuva taj prostor, ali nikada ništa Ministarstvo unutrašnjih poslova u tom periodu nije uradilo povodom ove krivične prijeve protiv NN lica. Prosto je nemoguće tom prostoru koji je pokriven svim mogućim kamerama iz okolnih restorana i kafića, da nema nikakvog traga, lift je ogroman, neko je to morao da vidi, da se iznosi, tako je jedna velika stvar, kamion, jedino kamionom ili nekom dizalicom je to moglo da bude odnešeno i eto, tome se godinama ćutalo. Da li radim dobru stvar ili ne radim dobru stvar za sebe ni ne razmišljam, možda bi trebalo i da se zabrinem jer me neki drugi ljudi opominju na to, za svoju bezbednost. Moramo pritiskom javnosti da saznamo ko je izvršio ove krađe, gde se nalaze ti predmeti, ko su počinioci, a u krajnjem slučaju i zašto u nekim slučajima Ministarstvo unutrašnjih poslova ništa nije uradilo. Hvala. Slučajno je došlo do toga, niko nije mogao da pretpostavi da su ove organizovane kriminalne grupe koje predvode ova lica sa naslovnih strana toliko daleko pustili pipke da su došli čak i u neke delove kulture ili da su uopšte imali neki dodirnih tačaka sa Ministarstvom kulture i sami zaposleni kada su videli naslovne stranice su mi doneli određene predmete. Bila sam šokirana kada sam videla da su potpisnici određenih ugovora ljudi koji se ovde etiketiraju kao vođe mafije. Sama mafija nigde ne postoji u svetu ako nema spregu sa određenim ljudima i određenim nivoima vlasti. I ovo na šta sam naišla uz pomoć zaposlenih ljudi u Ministarstvu kulture i informisanja nije moglo da se završi, a da neko u samom ministarstvu nije učestvovao u tome. Kako je došlo do toga da na određenim ugovorima osvanu otvoreno potpisi ljudi koji se njihovi ovde potpisi nalaze, da. A da li je potpisnik sa druge strane, su bile kolege koji su sedele na vašem mestu pre vas kao ministar kulture ili njihovi niži saradnici? Ne, nema potpisa, ali očigledno da bez pomoći nekoga iz Ministarstva kulture to nije moglo da se završi. Ali pretpostavljam da će se to sve otkriti, jer vidim da se spomenju već neka mesta, neki poslovni prostor, eto toliko mogu da kažem. Pojasnite nam, kako je moguće da maltene da nema sfere društva i da su malobrojne kompanije gde kriminal nije ušao? Kako je to moguće? Pa, moguće je ako na određenim mestima imate ljude koji se polako mene na novac, Mislim da je to osnovni motiv. Na rukovodećim mestima? Ljudima, da, na rukovodećim mestima. Na rukovodećim mestima. Isključivo. Da li je istina da posjedujete i takozvani treći dokument, odnosno potencijalni treći dokaz o umešanosti određenih kriminalnih grupa, ali da se ti dokazi odnose na krađu u jednom beogradskom muzeju? Ko muzeju? O čemu se radi? Tako, to nije nikakva tajna, Muzej primenjene umetnosti i to je policija već delimično istraživala. Vrlo neobičan slučaj da javnost nije uopšte bila upoznata do mog
do moje izjave, a to je prošlo skoro godinu i po dana, da je izvršena na velika spektakularna pljačka, ukradeno je zlato s krajem 19. početak 20. veka, koje pa uopšte nije pronađeno. I ne vidim da je policija tragala uopšte za tim, onako površno je malo uređena ta istraga. Ispalo je da je član obezbeđenja pokrao to, a neverovatno da direktorka tog muzeja nije raskinula ugovor sa obezbeđenjem kome on pripada. Dakle, na koga vi tu onda sumnjate? Vidim da se ne izražavate pohvalno ni o policiji. Ne, pa ne izražavam se, to mi je velika sumnja da li je neko uopšte uradio taj slučaj tako kako je trebalo, jer kako je moguće da je nestalo toliko artefakata, fotografije postoje u ministarstvu. Sama direktorka Muzeja primenjene umetnosti je prijavila ministarstvu tek 90 meseci posle krađe, tvrdeći da su inspektori rekli da ćuti, da nikom ne govori, radi istrage, ali time se samo izgubilo na vremenu, jer kada je nešto sveže i još nije izneto iz države, možda može da se nađe u našim granicama, to je veoma skup nakit. Postoje to su zlato, dijamanti. Ja sam šokirana da ugovor nije raskinut i neka naša saznanja su da obezbeđenje vrši jedna od navijačkih grupa, nekako dva velika kluba. Jedna od navijačkih grupa? Da. Sama direktorka Muzeja primenjene umetnosti je prijavila ministarstvu tek 90 meseci posle krađe, tvrdeći da su inspektori rekli da ćuti, da nikom ne govori, radi istrage, ali time se samo izgubilo na vremenu, jer kada je nešto sveže i još nije izneto iz države, možda može da se nađe u našim granicama, to je veoma skup nakit. Postoje to su zlato, dijamanti. Ja sam šokirana da ugovor nije raskinut i neka naša saznanja su da obezbeđenje vrši jedna od navijačkih grupa, nekako dva velika kluba. Jedna od navijačkih grupa? Da. Ali meni je samo najveća enigma, uz ne baš veliki angažman tadašnjeg rukovodstva policije, odnosno policije same. Zamislite sada da nestane 300 ikona iz nekog muzeja u Italiji ili neko zlato iz Luvra. Iz Luvra ili tako nešto. Koliko bi pažnje država dala na to, ili bi ti predmeti bili svuda objavljeni, a ovde onako ništa se nije desilo, a jedno lice je, da li se vodi postupak ili je osuđen, čak nemamo ni do kraja razjašnjene okolnosti u kom pravcu je išla ta istraga, nije raskinut ugovor i dalje ti ljudi vrše obezbeđenje muzeja. Sada je promenjen upravni... Čekajte, i dalje ili ne vrše? Ne, i dalje. I dan danas. Pa čekajte, ali možete vi kao resorni ministar, s obzirom na to što se sve dešava, piše, kakav je vaš utisak? Sada je promenjen. Da nešto promenite. Pa tu nisu čista posla. Sada promenjen i upravni odbor, koji smo nikakvu odgovornost nije snosio i nije smatrao da ni direktor ne snosi. A direktor je, ista je direktorka ili... Ista je direktorka, u punom je mandatu izabrana i sačekat ću da upravni odbor uradi svoj deo posla. Najvažnije je pitanje šta smo mi to dobro uradili za građane Srbije i svakako ako bi birala kao nešto najbolje što smo mogli da uradimo. To je dobar i uspešan rad parlamenta i naš ugled u svetu. Veoma sam zadovoljna što smo preko 95% svega onoga što smo dogovorili ispunili. To je svakako popunjavanje novih članova REM-a. Witnesses, are you ready? Timekeepers, are you ready? Contestants, are you ready? Yeah! Manila, make some noise. Here we go. 3, 2, 1, go!
Tú, había subido la mano y encontré una paella. Znam da ćemo uspeti do kraja mandata da se posvetimo i raspravi o zakonu o poreklu imovine koji je značajan zakon u setu u borbi protiv korupcije, čemu je zaista vlada Republike Srbije, naš predsednik Aleksandar Vučić koji to najavljuje, ali i mi kao poslanici zaista smo posvećeni toj borbi. You talking to me? You talking to me? You talking to me? Shvatili smo takođe da je i nova politika State Departmenta koju podržava državna sekretarka Hillary Clinton u stvari i podrška. And I'm pretty much aware of that, and that's why I always condemn all the stupid statements which I gave up plenty of them 20 and 25 and 30 years ago. Hoćemo li da idemo sa Sjedinjenim Američkim Državama? Hoćemo li idemo sa onima koji hoće da nas unište? Sa onima koji su ubijali ovaj narod? Sa onima koji su rušili mostove? Da li to neko pokušava da ih amnestira? Ili pokušava da nas natera da zaboravimo šta su nam sve radili prethodnih 10 godina i šta nam i dalje rade? All the stupid statements which I gave up plenty of them 20 and 25 and 30 years ago. Shvatili smo takođe da je i nova politika State Departmenta koju podržava državna sekretarka Hillary Clinton u stvari i podrška ženama, podrška ulozi žene u modernom društvu. Use them and you know, use the violence. Pojavio se u tom momentu kao on da je on taj, mislim, možda mogo je bude bilo ko. At that moment he came and he became the one. Kad je ostalo na ta garda, on je povukao sa... But how do the Red Star fans remember him today? Kako ga se sećaju navijači Zvezde danas? Pa ne znam, neko neodređeno mišljenje. Uglavnom je neko poštovanje i ono, čovjek je mrtav. We respect him, he is dead, and that's, it's stupid to talk about that. Da, to je to. Bolje vrabac u ruke, ruci nego golub na grani. E, sad da mi kažete, šta ste shvatili da je od svega toga ipak zabluda? Danas je problem... Skoro sam pročitala, izvini, pa ono kad je neko rekao, mislim da je došlo vreme da ne zavrćemo jedni druge, nego da zavrćemo rukave. Istina. To je najveća istina. Danas je vreme gde je nestala logika i realnost. Dobro. Znate, to je... Mi smo nekada mogli da kažemo i logika mi ne dozvoljava da to prihvatim, da čujem da će to tako biti. Realnost takođe. I danas logika je onako kako vi napravite, da li ćete nešto verovati ili ne, da li ćete imati viziju za sutra, preko sutra, ko treba da vam pomogne u tome, da li će biti realizovano to što vi zamislite. I malo pre sam čuo pesmu da sanjamo i da će san da se realizuje. Ja sanjam i danju i noću, nikad mi se nijem san nije da... Da, moraš da sanjaš. Ima nešto čemu sad sanjaš, Palma, pa da onda sajedno ovde se nešto igramo za uslov. Pa sad ne sanjam ništa, zato što ko je pored tebe, on ne može da sanja. Nešto s njim nije u redu i pored Suzane, ali... Nešto čega si željen, ima sad. Ali... Nešto čega si željen, ima sad. Dragane moj,
Juče je u Beogradu izjavu dao jedan od svedoka. Naravno, iznao sva svoja saznanja i to za period 2010-2015. godine, mnogo bliže nego što je, naravno, 2010. godina. I moram oceniti to što je Kraljevačko tužilaštvo uzelo u obzir da nadalje svedoke saslušava van Jagodine, pa čak i van Kraljeva, odnosno da su ispoštovali prvu zamolnicu koja je poslata u petak, da se svedoci saslušavaju u Beogradu. Pa eto, rešen, nakon Marinikinog gostovanja u Jagodini, kao muškarac, pre svega kao roditelj, onda kao muškarac, kao neko ko zna šta se dešava, između ostalog 13.500 muškaraca, Jagodin zna isto što i ja, rešio sam da dođem ovdje da ispričam taj deo mog rada za Markovića, ne mogu reći gospodina, zato što to svakako nije. Radio sam u hotelu u Končarevu, neki bi rekli, to čak je bio naslov u Blicu, zabranjeni hotel u Končarevu. Zašto zabranjen? Zato što se zna ko se krije za fiktivnog vlasnika tog hotela, da je hotel Markovićev u tom hotelu. Nakon raznorazne žurki na kojima su pevale naše estradne, po navodnicima, zvezde, Lux taksijem iz Beograda, posle sam raznoraznih likova u Jagodini, dolazile su devojčice, znači po slobodnom nekom uverenju od recimo 15, 16, 17, 18 godina, to su opet devojčice, pogotovo za njega i za ljude koji su dolazili sa njima, to su njegovi koalicijni partneri i uopšte poslovni partneri. Znalo se da posle takvih žurki te devojčice idu sa njim ili sa njima. Uglavnom je to nakon napijanja tih devojčica. Znači, a onda uz neku... Uglavnom su išli, znači te hostese njegove su uglavnom primoravale, nisu prije nego su govorili, pričali s tim devojčicama, te neće biti ništa, da će sve biti okej. A ja verujem da toga, na to okej, okay, ne igra nikakvu ulogu za to traume, za tu decu do kraja života. A verujem i za njihove roditelje, bez obzira što ćute, to desetinama godina od čoveka koji je poznati kao lik koji kopa ugalj, koji vuče ugalj u Jagodini, koji je dobio batinu od Arkana na skveru, takozvanom. Eto, od tada do danas veliki Srbin i veliki domaćin, kako ga drugi nazivaju, je u stvari ništa više nego, ja verujem, više puta spomenuto lice, kada je jedan gospodin pričao o pedofiliji u Srbiji, ja verujem da je mislio na njega. I ovo konkretno, gde sam prisustvovao lično, jedna žurka je bila iznad bazena hotela Alfa, gde je u prisustvu Srđana, vlasnika Kopernikus televizije, i Srđana, to jest i vlasnika Knez Petrola, ministra Antića, Dačića i ekipe, sad ne znam, eto, da ne bude da nešto lažem. Devojčice koje su sedeli iza mene sve vreme su nakon tog koncerta, jedna, znači, prvo su poslagani svi paneli koje je on tamo naručio da se ne vidi ništa, ispražen je ceo bazen, ljudi su poslati kućima. I onda su devojčice jedno po jedno ustajali, predstavljala se odakle su došle, šta vole, šta ne vole. Pa to je više ličilo na stočnu pijacu nego na žurku. Eto, prisustvovali smo i tim zatvorenim žurkama nakon ponoći, kad su dolazili pevači iz Beograda poput Đanija, njegovog dobrog prijatelja, kada su žene nakon nekog vremena stali kućama, a te devojčice, te njegove hostese, koje inače su vlasnice kreditnih kartica na kojima bude po 20.000 dinara na kojima raspolažu toku dana, one čekaju spremne kada žene napuste tu prostoriju, one ulaze i te žurke traju naravno do jutra. To su devojke, devojčice koje su fiktivno prijavljene, fiktivno rade u gradskim preduzećima, državnim preduzećima u Jagodini. Moja drugarica, znači osoba koju lično poznajem, je bila jedna od njegovih hostesa
I to je bilo neke 2010. 11. dok je Dačić još bio ministar policije, pod pretnjom je prisustvovala žurkama, njegov zamenik je slao preteće poruke koje sam lično pročitao da mora da prisustvuje tim žurkama. Nakon te žurke, novogodišnje, je devojčicu, po njenom tvrdnji devojčica od 15-16 godina iz Beograda, je vodila televizija Jagodine, za televizija Jagodine bila njegova soba, apartman, u stepenice plakale sobe dok su išli ka njemu. Kaže, ko je bio u sobi kad je uvela devojčicu, napustila je sobu, devojčica tu ostala neko vreme. Nakon čega je ta moja drugarica pobegla iz Jagodine i godinama se krila od Markovića, gde čak i njena majka nije upoznala unuku svoju 3 godine nakon rođenja. U sobi, u apartmanu iznad raditelja iz Jagodine bio je Marković nag. Kada su njih dve ušle u sobu, moja drugarica napustila, devojčica je ostala u sobi neko vreme, možemo da pretpostavimo šta se tamo desilo. U mnogim razgovorima koje sam vodio sa svojim komšijama, kolegama, prijateljima iz Jagodine, spominjem, to je u principu javna tajna, tamo svi žive u strahu od Markovića, od neke odmazde, tako da roditelji gledaju što pre svoje ćerke da pošalju za inostranstvo, da ih pošalju bilo gde van Jagodine. I to je nešto što traje toliko dugo da postaje jezivo. I ja se nadam da ćemo nakon ovog snimanja i nakon ove moje poruke naterati pre svega muškarce iz Jagodine, roditelje, stričeve, deke, ujake, da istupe i da stanu u obranu svojih žena, svojih ćerki, svojih rođaka, jer jednostavno da i ne ide. Dragan Marković Palma, prvo osumnjičeni za organizovanu prostituciju i pedofiliju, je danima u nizu otkrivao identitet jednog od svedoka, čiji smo iskaz pustili 19. aprila ovde u sedištu Stranke slobode i pravde i kontinuirano ponavljao ovo krivično delo. Ono što je važno je da bi tužilaštvo trebalo momentalno da postupi po službenoj dužnosti za ovo krivično delo, zato što je Dragan Marković Palma lice na položaju, on spada u izabrana, postavljena i imenovana lica i za ovu kaznu je, odnosno za ovo krivično delo je zaprećena isključivo zatvorska kazna. Te u tom smislu očekujemo od tužilaštva da postupi po krivičnoj prijavi jednog od lica koja je podneta u ponedeljak ovde u Beogradu i da privede Dragana Markovića Palmu kako ne bi nadalje jurio svedoke i žrtve, kako ne bi, kao što liči na ove tabloide koji sve vreme pitaju a gde su imena, a gde su imena, koji žele krv i žele meso za svoje naslove, da bi zaista izvrnuli živote svih tih ljudi umjesto da služe istini i pravdi. Pa spazite, tu ne treba psihijatar. Tu čovjek koji čuva koze na livadi, da kaže, pogledi bre, vidi ove, a ovaj Đilas, da ne upotrebim neki teži termin, a on kao tu šeta onim farmerkama, Pinokio, svi su lažovi Pinokio, kao Pinokio, razumete, i sad onaj, odmah kamere idu, evo, pa onda, kako vas nije sramota, bre, da lažete i time da se bavite? Moram da vam kažem jednu stvar. Dakle, pa mi smo u kara kazanu zla. Mi smo, dakle, u tom kara vilajetu nepočinstava, nepoštenja. Mi živimo u državi za koje drugo ime ili Apsurdistan ili Augijeve štale. U ovoj državi nema šta nije isprljano. Pa pogledajte samo nomenklaturu tih ljudi koji vladaju ovom zemljom. Pogledajte njihov background, pogledajte njihovo školovanje, pogledajte poslove kojima se bave. Pa to uz dužno poštovanje, dakle bez namera da bilo koga vređam, naročito ne njihove roditelje, ali to bi se nekad rekla od zla oca od gore majke. Pa vi tamo nemate 3 čoveka koji su normalno završili fakultete. Nemate 5 ljudi koji su došli do neke
intelektualne pozicije koja je respektabilna i koja zaslužuje poziciju na kojoj se nalaze. Svi su oni na 2-3 koraka od intelektualaca, a svi su oni nekoliko koraka od one linije koja u onom smjeru koja razgraničava poštenje od nepoštenja, lopovluk od nekih moralnih načela i skrupula kakvi bi morali da budu političari. Pa čekajte, imamo mi zakon u ovoj državi. Predsjedniče Vučiću, ili imamo mi zakon jer može da se laže, a ti, Vučiću, predsjedniče, ako ne želiš da tužiš, a imaju takve zasluge da svi oni koji su lagali, a lagali 99,9%, ne želiš da tužiš, šta će Evropa da kaže, opozicija nema demokratiju? Ja moram da pročitam jednu rečenicu koja govori o svemu ovom o čemu ste rekli. Glib je progovorio i zahtevao da se sluša i bilo je po njegovom glibavo i fukaraški, krvavo i harmonikaški. Eto, to je kada govorite o tome u kakvu se zemlju vratio. To je definicija ove zemlje danas. Pa ja volim sve pesme. Dobro, a koja je? Ne, to je moja koreografija. Ali dobro, nije, to je koreografija koju je vidjelo jedno 10 miliona ljudi. Da. Ovo je naše, moje i vaše zemlje danas. Da, eto, to je... Dobro ste izabrali to. Dobro, sam dobar citat izabrala, da. Bubnjar sam, idemo, čekaj. Idemo, vrm, to, tam, vrm. Sada će, da, pošto je danas Vaskrs, da otpeva jednu pesmu koja je domaćinska pesma i ona počinje ovako. Jure, tata, da. En, dva, tri i. Ova kuća puna sreće i veselja. Ova kuća dočekala u nedobrom prijatelja. En, dva, tri i. Srećan vam Vaskrs, Hristos, Vaskrse guto. Ajde, čekaj. Kada imamo ovakve goste, onda je logično čekajte, da budemo najgledaniji. Čekajte, prvo da vas pita nešto, pa ćemo onda da se kucamo. Palma, kako ti voliš da slaviš Vaskrs? Kako slaviš Vaskrs u krugu porodice? Hajde prvo odakle ajde, krenemo. Pa prvo hajmo. Pečemo na ražnju, prase i jagnje, pošto nas ima 12 u porodici. Posle ja stavim kapu kad seče meso da mi dlaka kosa ne upadnu meso. I ovaj, ja posečem, ne znam, nekoliko tanjira i sečemo kolač i uzmemo jaja. Ja sam obično gubitnik kod dece, gde ljucamo jaja, tako? Ljucamo jaja, tako? Ljucamo jaja, tako? Tako je. E, kucate tako se jaja. Ajde, samo da kamera zoomira. Molim vas, zoomirajte kamera. Samo polako, da se pripreme. Samo. Ovako, zumirajte. Mi otvaramo ovoga jutra takmičenje. Čekajte. U kucanju jaja. Ajde, prvo najstariji da se... Ajde, domaćini. Guto. A ovoga puta sam ja gubitnik. Čekaj, okreni, daj drugu, okreni. Pozadi. Ovo je pozadi. Ovo je pozadi. Kad jedan čovjek donese tu odluku da će potplatiti građane da se vakcinišu, on baš to misli o tim građanima. I koliko nije... vrede? I koliko vrede? 3000. Da. I to nije ništa drugačije nego kad Palma to radi u Jagodini. Za mene nije pitanje toga što se dešava u Jagodini pitanje Palme, nego je pitanje očeva, braće, roditelja te dece. Da li je moguće da mi funkcionišemo kao kurve? Samo ako nam neko plati, mi ćemo da se vakcinišemo. Znači, mi ćemo sprečiti širenje zaraze ako nam neko plati. Mi ćemo da glasamo ako nam neko plati. Mi ćemo da idemo u seks ako nam neko plati. Mi ćemo da lažemo u medijima ako nam neko plati. Pa stvarno je ovo postala javna kuća. Ovo je takva prostitucija. Od 8. sednice na danas
tu je napravljen zaokret po to koji u suštini, ja mislim, ide tom nekom makijavelističkom linijom, da sve može da se izvrgne ruglu, sve može da se sruši, jer vi Srbima možete sve i da platite. Srbi idu i u rat ako im platite. Srbi koji se vratili poraženi isto traže da im plati neko. Dakle, mi smo uveli, počeli, ova vlada, a i neke pre nje, su počele da cene svoje građane samo na osnovu tog plaćanja. To je, kako da vam kažem, ja na osnovu raznih poreza, marifetluka, jovanjica, kriminala, nakupim milijarde, polovinu zadržim za sebe, a od one polovine platim podanicima kao kraljibi da ćute i da ponovo glasaju za mene. 8. aprila svi punoletni građani mogu da se prijave da dobiju tih 60 evra dva puta po 30, penzioneri 50. Ovo znak sad u stvari... Na što vam to liči? Na projekat Jagodine. Imao tamo jedan tip borilačke veštine i ovo je ono za gospođu 3000, za gospodina 2000, za ovo za ono. To je sramota. To je bruka. Ali sa druge strane... To smo mi. Nažalost, slika Jagodine i onog je slika u Srbiji. Kakav Nušić, kakav Dušan Kovačević. To je sramota nad sramotama. A je li ovo znak za početak predizborne kampanje? Šta kaže? Kaže, postojale su posebne zgrade i posebne kuće gde su devojke dovođene političarima. Alo. Da, to je rekla, izjavila Marinika Tepić. Onda... Jesmo pomerili se nešto, to je Kruševac, Jagodina. Jesmo se pomerili nešto od turskog vremena? Pa Miloš je imao harem. Mi smo oterali Turke, ali Miloš je imao harem. Bože moj, lepa tekovina. Pa je onda imao onu omiljenu kurvu, što bi rekao naš narod. Pa je knjegin Ljubicu uzela pušku, pa mu tu kurvu ubila. I onda on hteo da ubije Ljubicu i onda su, ne znam, dosite i ovi nemoju, kaže šta će reći Beč, šta će reći, i prežive Ljubica. I tako dalje. Dakle, Miloš imao harem. Pa danas imaju razno razni hareme. Dakle, ovde treba uljuditi političku scenu, odnosno eliminisati ideju nasilja iz političkog života koja stalno tinja. Ja ću vas upucati. Ali hoću da vam kažem, dakle, ideja vršenja nasilja u politici ovde je programska, dakle, ovde nije incidentna. Ovde to stranke stavljaju svoj program. Ja lično bih naravno presudio svakome ko bi zlostavljao moje dete. Ja bih to presudio bez suda. Ja sam protiv toga da muškarac tuče i zlostavlja ženu sa kojom ima decu. Ja bih to presudio bez suda. Razumete? Bez suda. Evo, ja sam gnusno optužen od bivše žene i od nevalidizacija. Pa da li je neko nakon moje robije imao posljedice od mene? Da li sam se ja osvetio bivše ženi? Da li sam ubio sudiju Zorana Krstića? Da li sam ubio tužioca gde nije Simo, ne dokazano sme niko, da sam ja silovao? Niko da uzima pravdu ne, ne, svoje ne, ruke. Ne, nisam rekao to. Ako on, navodno, da nisu ti svjedoci zaštićeni, pa Simo, ništa kraj, se ne bi desilo. Neka ona odgovara, taj silova, taj pedofil, tako da bi je ostala deca živjela mirno. Građani Srbije su imali prilike da se opredeljuju. Opredeljivali su prema onima koji su imali samo uvrede, samo psovke, samo da Bog da crkao, samo da Bog da ti se dete raspalo od raka. U politici kad razmišljate, obično tako razmišljate, pa dobro, da li bih ja sa ovim čovjekom radio nešto u životu? Da li bih seo sa njim u kafani? Da li bih ga voleo da ga sretnem na ulici? Da li bih voleo da nam se deca druže? Pa to su neke elementarne pitanja. Ali biste vi voleli da se družite s čovjekom koji kaže da Bog da ti crklo dete i da Bog da ti se raspalo od raka? Pa teško, jako teško. Pa teško, jako teško. Pred moćnim uzoholite se do granice drskosti i kada vam stanu pretiti silom i bogatstvom, pokažite im da nema nikog višeg ni jačeg od srpskog policajca kad sprovodi zakon.
od srpskog policajca kad provodi zakon. Poštujte danas reč koju ste dali, jer po njoj ćemo vam suditi dokle god dišete i jedan dan duže. Poštujte danas reč koju ste dali, jer po njoj ćemo vam suditi, jer po njoj ćemo vam suditi dokle god dišete i jedan dan duže. Još uvijek nije jasno odakle ministru Aleksandru Vulinu 250.000 evra za kupovinu stana od 107 kvadrata u Beogradu. Sve sam rekao, tužilaštvo mi to ne jednom, nego dva. Ono što jeste glavni problem za sve vas koji imate tu neodoljivu potrebu da kritikujete srpsko pravosuđe i srpske organe, jeste da ne verujete srpskom pravosuđu i srpskim organima, a tražite da se veruje vama. Kupio ga je 2012. godine, ali isti nije prijavio Agenciji za borbu protiv korupcije. Službenicima agencije je rekao da je petinu novca obezbedio od prodaje starog stana. Međutim, u toj transakciji nedostaje 205.000 evra. Agencija je nastavila sa proverama, ne bi li utvrdila u stvari koji je novac. U pitanju, dakle, ministru taj novac. Da bi tokom sledeće kontrole, odnosno tokom postavljanja pitanja, ministar agenciji rekao da je u pitanju pozajmica koju je dobio od suprugine tetke iz Kanade. Carina i Uprava za sprečavanje novca nisu evidentirali velike transakcije porodice Vulin. Zbog toga predmet agencije 2015. završava u tužilaštvu. Krajem decembra 2015. tužilaštvo za organizovani kriminal dobilo je zapravo taj izveštaj i pokrenulo postupak, da bi u avgustu ove godine oni postupak u potpunosti obustavili, tvrdeći da nisu utvrdili da je ministar počinio bilo koje krivično delo iz njihove nadležnosti. Politikolog Zoran Stojiljković kaže da nezavisni organi poput Agencije za borbu protiv korupcije i tužilaštva rade pod političkim pritiscima. Tu govori u tome kako je Srbija partijska država u kojoj pripadništvo vladajućoj koaliciji visoke pozicije u njoj nose neke benefite, kao što je taj lanac raširen preko partijskog klijentelizma i zapošljavanja do svake jedinice u društvu i izgleda duboko zahvatio i službe koje bi trebali da se suprotstave teme poput tužilaštva. Vulinov pokret socijalista navodi da je tužilaštvo odbacilo krivične prijeve protiv ministra. Ipak saopštenjem napadaju urednika Krika Stevana Dojčinovića zbog teksta o poreklu novca ministra. Čime se Dojčinović zaista bavi, osim što ponekad ima čudne sklonosti da visi po plafonima, proba da bradavi ciglama i samopovređuje se. Ako hoće da nas demantuje, tražimo da izađe sa svim računima ko finansira Krik, a posebno da se podvrgne testu na droge. Neće smeti, narkomani obično neće. Ali tako drogirani, rado svoje fantazije stave u tekstove. Pokret socijalista u vladi sa Vučićevim naprednjacima. Vulin je bio direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju, a potom i ministar za rad i socijalnu politiku. Danas je ministar odbrane Srbije. Đorđe Kostić, Al Jazeera, Beograd. Gospodine ministre, ako unesete 200.000 evra u ovu zemlju, onda morate to i da prijavite, znate? Ko vam kaže da je preneto u jednom danu? A kako ste? Pa tako što ste isplatili u jednom danu, ne? Ne, ko vam kaže da nije preneto 9.000 po 9.000? Možete da kažete kako ste preneto? Evo, rekao sam. Jel' tako? Hvala vam, najljepše. Hvala vam. Inače, da završimo oko te stvari, pošto drugačije izgleda ne može. Zatražili ste od nadležnih organa da ispitaju? Ne treba, ja naroda tražim, a danas će advokat, narodni poslanik i predsednik Ustavnog odbora za ustavna pitanja, gospodin Đorđe Komlenski, podneti krivičnu prijavu. Ne čekamo mi ništa, dakle, po službenoj dužnosti, da tužilaštvo se oglasi. Mi ćemo podneti, odnosno gospodin Đorđe Komlenski, koji je poslanik Pokreta socijalista, podneće krivičnu prijavu protiv mene i tražiti da se sve to ispita. Takođe, inspektor službi bezbednosti, to je da nezavisni organ koji postoji u našoj vojsci koji odgovara ne meni, nego odgovara nadležnim skupštinskim odborima u kojima sede predstavnici svih političkih partija, će sprovesti istragu na tu temu. E sada je tu sada centralno pitanje. Da li su dobri ljudi pravilo ili su izuzetak? Jer, znaš, postoji jedna izreka da je čovek čoveku vuk. Jeste, i žena ženi, tačno. Ali ja mislim da je vuk vuku čovek. Čitava stvar je organizovana kako bi se destruirao izborni proces. I to iz jednog jedinog razloga.
Oni hoće da isprovociraju Vučića. Tako je. Da uradi šta? Pa da uradi ono što bi svaki normalan čovjek davno uradio. On nije normalan. Znači, on nije normalan. Ko što vjerojatno nisam više ni ja normalan. A onda Vučić kaže nećete me isprovocirati. Tako je. Nećete me isprovocirati. Ja sam, znači, ne znam, ne pratim, ja sam danas uzeo telefon, kad sam ušao u Skupštinu, kad sam video i Rističevića i Atlagića, ja sam uzeo telefon, zvao sam ga. On vjerojatno radi, ono, nije mogao da se javi. Da budu kažem, ili ti ovdje uspostavi neki red, ili ću to početi da radim ja. Dame i gospodo narodni poslanici, razmišljao sam i sasvim sigurno bih ostao nem i ne bih odgovarao Čedomiru Jovanoviću, prosto ne bi imalo nikakvog smisla. Kad Čedomir Jovanović, poznat po svom visokom obrazovanju i velikoj stručnosti, nekoga nazove diletantom, na to je najbolje da ostanete nemi. Ali sam primoran da tom ekspertu srpske političke misli i različitih oblika društvene svesti ukažem na nekoliko činjenica, pre svega zbog brutalnog napada na Jorgovanku Tabaković, zbog toga što je on sebi dozvolio da ženu koja, za razliku od njega, dok se kupa i na mediteranskom suncu u slanoj vodi i vraća i odlazi malim avionima, vredno radi ovdje u Narodnoj skupštini, vredno radi za građane Srbije. I tom velikom ekspertu bih samo poručio da smo mi svi diletanti za njega i da je on potpuno u pravu kada to izgovara. Sa tako malo znanja, sa tako malo obrazovanja, sa tako malo sadržaja u svakom pogledu, ovdje se večeras, želeo bih tom gospodinu da ukažem na činjenicu, ne biraju nikakve službe i nikakvi šefovi. Možda je to od silne preplanulosti, mu se nešto dogodilo pa je pomislio da se večeras ne bira vlada, već određene službe. Ne biraju se nikakve službe, večeras se biraju predsjednik vlade, potpredsjednici i ministri u vladi Republike Srbije. Je li teško? Teško je. Igraš vaterpolo s krokodilima, žališ se na hladnu vodu. Pa u Srbiji se vlast ne osvaja na izborima. U Srbiji vlast otima onaj koji je najbliži. Ali kako sam to rekao i Vanju Udovičiću, sinoć sam ga video. Ja sam rekao, ovdje nije vaterpolo, ako si navikao na njega, spremi se da igraš sa krokodilima i nemoj da se žališ na hladnu vodu. Situacija se zaoštrava iz dana u dan. Da se mi razumemo. Jer, kako bih ja rekao, mala bara, mnogo krokodila. Premijer Zoran Đinđić ubijen je 12. marta 2003. godine oko 12 časova i 25 minuta. Ja taj krst nosim. Ja sam prvi bio izdanik u ovoj zemlji zbog toga što sam pokušao da budem normalan. To pravo su Srbi oduzeli nezreli i neodgovorni ljudi. Znate, oni što tvituju sa Balija i kaže juriš u RTS iz Aspena. We are first men on this beautiful part of Himalayan Karakoram range, and really my advice is everybody has to see Pakistan. Reci to. Zato što je ovo sada šesta tema, gdje treba... Ne, reci čovječe, što ne znaš? Zato što mi nije... Zato što mi nije... Pa reci s kim sam se... Ko ti podvalio? Pa si poznao te, si poznao te ljude? Jesam. Pa dobro. I? Jesi se družio s tim? Ne. Kako ne? Kako ne? I sad na kraju zadnji argument, pa koga Čeda Jovanović predstavlja u Srbiji? Pa znate što, baš me briga. Gospodine Jovanoviću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan.
E sada da sve okrenem na opačke, prvo pitanje je, kaže, otprilike ovako, a to je jedan Facebook komentar, kaže da nema privatne firme, da ne vozi luksuzne aute, da nema fancy slike s VIP destinacija, bio bi to dobar političar. To, kažu ljudi, skloni vama, koliko sam uspio shvatiti. Pa dobro, svako ima neku svoju hipoteku. Jedna od hipoteka koja vas prati kaže Čedo Jovanović narkoman. Također sam dobio prije emisije jedan mail koji je bio i na vas i na mene naslovljen. Kaže, obrišite noseve prije emisije. Ja prehlađen nisam, kokain ne šmrčem. Prilično staromodno doživlje narkomanije. Šmrčite li kokain, jeste li kad u životu šmrkali? Znači, ja sam deo generacije u kojoj nezamislivo živjeti normalan život, a ne proći kroz sve to. I svakako nisam neko kao Clinton koji je rekao da, pušio sam, ali nisam uvlačio. Obama mu je tu duhovito odgovorio, pušio sam i uvlačio sam. Moje iskustvo je sa svim tim su takva da ja nikad ne bih napravio tu vrstu iskoraka u svetu kojem tražim ono što nemam u ovom zbog toga što nisam sposoban tako nešto da stvorim. Svaka beogradska žurka, verujem da je tako i ovdje kod vas, tako i u čitavom svetu, je žurka na kojoj vas prati takvi izazov. Ja imam 4 dece. I zamislite kakav je bio naš život kada bi nastavio da ih vaspitavam, sakrivajući njih sve ono što zapravo oko nas postoji. Mm-hmm. Dobro, ako sam dobro shvatio, rekli ste mi da duvao jesam, a teže droge? Nije, kao i Jane Fonda. Aha. Ja se toga plašim. Srpska napredna stranka s Aleksandrom Vučićem je jedna priča. Srpska napredna stranka bez Aleksandra Vučića je sasvim druga priča. Sa nikakvom perspektivom. To ja odgovorno tvrdim jer sam član Srpske napredne stranke. Pavle Petrović, novinar portala Krik. Da li možete da objasnite kako je došlo do toga da kupite stan od Jelene Kalinić? To jest, da li ste stan kupili ili dobili i zašto baš od Jelene Kalinić? Ja moram da vam kažem da mi je žao, ja ne mogu da učestvujem u vašoj predizbornoj kampanji. Ne znam da li imate neko slučajno u bolnici, da li imate slučajno neko pitanje vezano za ove žene za koje se borimo da... Ne, ali nije pitanje predizborna kampanja zato što smo objavili kupoprodajni ugovor koji je overen u sudu. Mislim... I šta je sporno? Ja sam lično odneo sve ugovore policiji. Kažem, ne mogu da učestvujem u vašoj kampanji, a to je novo građaninstvo. A koje duže? Da li plaćate porez, da li plaćate porez, da li prijavite novac kad donesete iz Sarajeva od ovih koji vam kažu šta ćete i kako ćete dobiti. A koje je dužan da objasni građanima to, ako ne li? Državni organi. Državni organi zato i postoje. Postojali su i tada, postoji sad. Da. Hvala vam. Kako ste bili mali, hvala vam. Hvala svima. Kako se desilo to da opet imenujete za ministra zdravlja osobu koja je već tada, i što je bilo poznato u javnosti, bila optužena da je čak učestvala u nekim ubistvima. To su radili zaštićeni svedoci na suđenju za zemunski klan. Od svih vaših priča i od svih pitanja koje ste postavljali, za mene je to pitanje bilo ubedljivo najteže. Onda sam se time koliko sam mogao bavio u skladu sa zakonom. I sem priča na koje sam čuo, nisam naišao na dokaze koje bi bilo šta govorili protiv njega. I reći ću vam sad, dakle, na bilo koji način da mi pokažete da je kriminalac, u budućnosti za njega neće biti mjesta. Ovdje mogu da vam kažem da imam poverenje u čovjeka, može sem svojim poverenjem više da garantujem. Da li ste vi njega pitali, da li vam mama objasnio, pošto nije hteo u javnosti tu koincidenciju da je kupio stan od njih, bukvalno 10 dana nakon... Pitao sam tog smrti, da, što je rekao. Ne bih govorio o našim privatnim razgovorima. Dobro, znači, postoje ljudi čiji se doktorati dovode u sumnju, postoje ljudi čije se ponašanje dovodi u sumnju, pre svega mislim na krivično ponašanje i bahatu vožnju, i ništa se sa tim nije desilo. Evo, dozvolit ću da ćete to rešiti na kongresu stranke. Nemojte vi meni da dozvoljavate bilo šta. Ja vas molim da mi ništa ne dozvolite. Aj, kažite mi to krivično ponašanje. Kako je to krivično ponašanje? Ukoliko vozite autoputem i ubijete nekoga na naplatnoj rampi... Naprimjer? Naprimjer, se ne zaustavi na naplatnoj rampi... Naprimjer? I ubistvo nije krivično delo. Naravno da jeste. Naprimjer, ko? Naprimjer, Zoran Babić. Zoran Babić, naprimjer, nije ubio nikoga. Ali mi to nismo videli. Šta niste videli? Mi nismo videli ko je vozio auto.
Vi niste dozvolili da se vidi snimak javne kamere. Vi ste zaključili sami, rekli da sam video i on nije kriv. Snimak je užasan. A pošto ja vidim da vi izražavate sumnju, ja ću evo da molim kao predsjednik Republike, da zamolim nadležne državne organe, da vam pokažu to i da vidite kako ste se svi lažima služili svih prethodnih meseci. Ja vas molim. Ja ću to da uradim. Onda ja vas molim samo da izađete na televiziju da kažete izvinite za sve laži koje smo izgovarali u ovom slučaju. I ništa više. A ja vas samo to molim. Evo, ja javno molim nadležne organe da izađu sa tim. Vi mislite stvarno da bih ja bio budala? Da pogledam snimak i da vam kažem da je to tako. A da znam da taj snimak postoji. Koji bi dokazivao nešto drugo. Jel vi to stvarno? Jel vi to stvarno? Jesmo, a ja se samo nadam. Ne, ja sam rekao da ću da učinim sve što mogu i verujem da će to biti. Ali nadam se da sam dobio obećanje od vas da ćete da se izvinite za sve neistine koje ste prenosili u prethodnih. E, molim vas, ja ću da sa velikom pažnjom i željom iščekujem vaše izvinjenje. Evo, samo još jedno pitanje u vezi sa... I tako kao što vidite, na čapraz divanima i šupljim pričama ne može da se zasniva suština politike. A to je suština politike onih koji bi da sruše uspešniju, pristojnu i moderniju Srbiju. Izvinite što smo vas upropastili, izvinite što smo vas prezadužili, izvinite što smo vam oteli budućnost, izvinite što smo svaku privatizaciju koristili za svoje lično bogaćenje, izvinite što smo za 10 godina vlasti mi sve bogati. Kada je ministar Babić ubio u ženu, znači moj prijatelj zbije tvrdi da je Babić ubio. Znači... Oni izbije, jesu, oni rade za službu, ali imaju pravo na svoje mišljenje. To je normalno i to je prirodno. Vučić dobro zna da je Babić to uradio. Nema logike zašto. Vozač, znači profesionalac, pitanje je profesionalac koji je vodio Babića, nema šanse da svaki dan vozi istu rutu i da zna svaki dan gdje je naplatna rampa i da proleti kroz naplatnu rampu. Znači, to je nemoguće. Znači, Babić je vozio, Babić je drkao telefon u suprotnom, da nije Babić. Policija bi istog momenta objavila snimak i dokazala da nije Babić. Babić je ubio, nema greške. A to, znaš kako to ide kod Srba? Kada dok je SNS na vlasti, neće se pokazati snimak. Onog momenta kad Vučić je na vibratore, odu u tri pičke materine, ovi što dođu će objaviti snimak i službe će objaviti snimak. Zato to uvijek tako bude, znaš, nikad nešto kamere nisu radile ili tako, to je srpska poslada. Na finala, da li si video snimak Sene proslave na kome Babić onako opušteno i raspoloženo pućka neki tompus? Izvinite što smo za 10 godina vlasti mi sve bogati. Vaša stranka je organizovala neku vrstu kontraakcije. Sad pristalice... Prvo nije ništa moja stranka organizovala. Dobro, mislim Vladimir Đukanović. Jer im ja to ne bih dozvolio. A ne mogu da zabranim ljudima koji hoće negdje nešto da odgovaraju, ali ih molim da vode računa, molim ih da ne koriste baklje, molim ih da niko ne krši policijski čas. To je organizovalo neko udruženje mladih ili tako neko. A da, dokaz tome su razne već političke akcije i to je Srbija. Jedni lupaju šerpe, drugi to uzvrate, kao što sam ja to sinoć vrlo ponosno, to kažem, palio baklje. Ali ako imate ljude koje na kraju krajeva i sada vaši građani mogu da vide na malim ekranima, dakle, to su ljudi koji svojim primjerom pozivaju na kršenje mera, čiji je jedini cilj zaštite ljudskih života. I to je neodgovornost epskih razmjera. Preko svog razglasa nešto što se suprotstavlja njima i pozivam sve ljude da u 20.30 kao onako kroz jednu pravu građansku reakciju na ovu njihovu besmislicu takođe nešto urade slično.
I moram da priznam, sinoćnja ta akcija sa bakljama, koja inače može da bude vrlo opasna. Sada je minut do devet, ugao Patrijarha Varnave i Braničarske. Sad sam već dosta smiren. Ovde, s ove zgrade, s ove terase, večeras 10 minuta, sa ozvučenja su pustili Đilas i lopove. Što su slušala moja deca, ovde na 30 metara da žive. I plakala. I tresla se od straha. Zato što ti, Aleksandre Vučiću, jedan kreten, bre. Bolesnik, jedan koji šalješ debile. Da puštaj odavde, bre. Te tvoje laži. Sutra uveću ću ja da budem ovde od 8 sati. I da vas čekam da vidim vas, hrabre, koji to radite, da moje deca plaču. Odgovarat ćeš za ovo kad tad, ja ti garantujem, kad tad. Mi smo došli u situaciju da, nažalost, policija nam se pretvorila u Nandragetu, Koza Nostru. Sad treba da crveni zbog ovakih idiota koji su sve ovo uradili. Ja treba da sedim u istoj prostori sa onima čiji su saradnici bili ovi glavoseče. Ne pada mi na pamet. Ne pada mi na pamet da to radim. Izvršenje najtežeg krivičnih dela. Mi imamo značajan pad. Dakle, na beogradskim ulicama nemate više mafijaško ubistvo. Nemate one užasne obračune. Ovoj godini smo imali samo jedno. Ne kažem samo da je to jedno ubistvo je previše, da. Ja sam to uvijek govorio, ali je u odnosu na ono što smo imali pre 10 godina, 15 godina, pre 5 godina, ovo je danas značajno bolje. Samo čekajte šta će sutra. Izvršenje najtežih krivičnih dela. Mi imamo značajan pad. Dakle, na beogradskim ulicama nemate više mafijaško ubistvo. Možda da se eventualno ranije nešto učinilo, poslušalo, možda do svega ovog ne bi došlo, ali razumem čak ko bi poverovao da ovakve stvari mogu da se dešavaju. Poštovani prijatelji, uplašio se režim, drhte, ne spavaju, jer je Srbija rekla da ih više neće. Rekli su ljudi da im je dosta lopova, a uplašili su se jer najviše vole svoje vile na Dedinju. Ne mora čovjek da završi fakultet, niti je to potrebno da bi, ne znam, bio vrhunski političar ili ne znam šta, daleko bilo. Ali znate, onaj koji nije to završio, a jasno je da je kupovao diplome ili ne znam šta radio, taj ima neki kompleks. I taj ako se domogne državne funkcije, on će taj svoj kompleks da na razne druge načine ispoljava, jer znate, znanje i ugled, to se stiče. Prema kopijama ovih dokumenata, Megatrend International Expert Consortium Limited iz Londona je kompanija za savjetovanje u oblasti financija i menadžmenta. Novim dokumentom se potvrđuje da je aktuelni ministar policije Srbije iz te institucije dobio fakultetsku diplomu koja je nostrifikovana na Univerzitetu Megatrend. Evo sada strašna priča. Staroletin otac pucao sebi u glavu. Ubio se kad je naručio prostitutku, a došla mu je ćerka. On je naručio neku prostitutku, a ona je mislila da ide kod nekog klijenta. Čekaj, da li je ovo moguće? Ajde. Evo za kraj nešto što je Katarina zabranila da pomiješ, ispričao si u hodniku. Ne, stvarno nećemo da pominjamo. Sedeo si jedan put sa 8 milijardi nečega, dolara, evra, maraka. I razni ljudi koji su milijarderi su govorili kako su izgubili nevinost. Ispostavilo se da su svi izgubili nevinost sa kozama. I oni su pričali su figure Veneris sa kozama. I ti si mirno slušao. Dužno poštovanje, ja vam verujem da ćete birati reči. Pošto ste vi bili prisutni, molim vas da posvedočite koliki je Milomir Marić lažov. Ti pokušavaš da jeftinim senzacionalizmom proizvedeš gledanost, a to što ti je gledanost najvažnija na svetu te je srozalo sa pozicije respektabilnog novinara jugoslovenskih razmera na osobu koja traga za svakom bizarnom sitnicom i za dovođenjem najgorih primeraka ljudske vrste osuđenih ratnih zločinaca i najrazličitijih
sociopatsko-psihopatskih koordinata, da bi postigao to da zbunjujući, plašeći i skandalizujući ljude napraviš gledanost, previđajući da time praviš standard da je biti sociopata, psihopata, ratni zločinac i uopšte vas koliki idiot, put kojim se stiže na televiziju. To je ono što je tragedija. I zato je, zaključujem, zato je Milomir Marić najveća štetočina koja postoji na ovim prostorima. Jer zna šta radi. Željku Mitroviću se može oprostiti jer ne zna šta radi, što bi rekao drug Hrist, a ovaj zna šta radi. Zadruga kao moj autorski projekat, na koji sam jako ponosan, sam ga prodao u četiri zemlje. Kako sam brzo, taj projekat izgleda u poređenju sa onim realitijem Boško Obradović ispred Skupštine, izgleda kao ozbiljna operska ili baletska predstava. Ko ti podvalio? Pa si poznao, ja. Te, pa si poznao te ljude? Jesam. Pa dobro. I? Jesi se družio s njim? Ne. Pa kako ne? Pa kako ne? Pa kako ne? Dabre. Pa gde? U Šilerovoj. Če, dobro. Dva puta bio. Nemoj da otvaraš. Pa reci gde. Pa bio dva puta. Pa što da ne otvara? Pa zato što nije dobro za mene. Pa nemoj, šta nije dobro za mene? Pa ceca je kriminalac. Što se smeješ? Ma dosta. Pa zato što nije dobro. Pa šta nije dobro? Pa zato što nije dobro. Dobro je. Ej, sa ubicama Zorana Đinđića si bio drug. Bio si drug sa njima. S njima si pio, s njima si izlazio. Gde? U Šilerovoj. A nemoj da lažeš. Daj bre, sram te bilo. Stidi se, stidi se ti, Jovo bre. Stidi se, čedo. Dragi gledaoci, stidi se pozvao emisiju. Stidi se, čedo. Dragi gledaoci, rekao sam ti da se zaustavim. Što da se zaustavim bre? Zbog vas dvoje. Čekaj, pa dvoje. Zbog vas dvoje. Istina. Pa ste, pa baš me briga za vas. Što ste uhapsili? Da si daj. Pogledaj to. Pogledajte šta je stvorilo jedan pivo. Ovo je jedan pivo. Ovo je jedan pivo. Evo pogledajte. Ova nezgrapna nakaza zvana ženski Kazimodo. Ma ja nisam... Koga bre? Što ste uhapsili? Ko? Što ste uhapsili cecu? Što je postoje osnovan razlog za to? Što si uhapsili cecu? Tužilaštvo hapsi i policija hapsi. Ne, što je rekao, si ti imaš razlog. Pa rekao si... Tačno! Koji je razlog? Policija vodi... Kaži mi koji je razlog, bre! Kaži koji je razlog? Policija vodi istragu. Kaži koji je razlog? Znači, mala Kvazimodica. Mala Kvazimodica. Toliko o Kvazimodo, tako. Kvazimodo, čao Kvazimodo. Zadruga kao moj autorski projekat, na koji sam jako ponosan, sam ga prodao u četiri zemlje. Kako sam vrlo zamislio, taj projekat izgleda u poređenju sa onim realitijem Boško Obradović ispred Skupštine, izgleda kao ozbiljna operska ili baletska predstava. Yeah.